Ćao, ja došli u moj novi video, ja sam Gina i sa mnom danas Nemanja sa kanala Nemanja Živković. A dobro, mogu ja to da kažem. Rez. Naravno da nije rez. Inače... Sa kanala Nemanja Živković i kao što po nas vidite, mi danas radimo Whisper Challenge, ako ne znam kako se to radi, objasnit ću vam sada. Ovako, mi stavimo slušalice u uši, naprimjer ja stavim slušalice i pustim jako muziku i onda meni Nemanja priča neke reči i onda ću trebam da pogodim. Da, tako da možemo krenuti. Možemo da počnemo. Ko će prvi? Hoću ja, ja ću pošto sam gost. Ajde. Inače, imate prvi deo kod mene na kanalu. Da, imate kod njega na kanalu Whisper Challenge i pogledajte. I naravno, subscribe-ite se na njegov kanal, kao i na moj ako već niste, uključite zvonce pored... Na moj subscribe da dođem što pre do 2K subscribera. Ba, do 2000. A ja do... Nebno koliko. Do 1000. Do 1000, da. Koju pesmu da pustim? U stvari, pa ono glasno što smo slušali. Da. Ajde, brate. Komšija, ajde. Slušalice. Kurac. Slušalice. Slušalice. Da. Alat. Da, slušalice su. Dalje, ajde dalje, ne... Obe, pogodio si, slušalice su. Senzor. Šta? Čekaj, stan! Traktor. Traktor. Senzor. Brate, ne razumem. Senzor. Šta? A šta je to? Senzor. Senzor, gde ti to pade na pamet? Kukuriku! Kukuruz. Znam za ovo nivo. Sirena. Salata, stani, tiha muzika. Jel' salata? Ne. Dobro. Sirena. Cigara. Sirena. Cigarete. Sirena. Pa cigara. Ne, sirena. Aj, lepo kaži. Sirena. Cigare. Sirena. Sirena. Cigara. Sirena. Brati, ja ti čujem cigari, to ti je. Sirena. Ovaj zamislio, brate, da je u zoološki vrt. Abe, dobro je. Čekaj, tiha muzika. Brate, ja te ništa ne razumijem, ja te razumijem cigara. Počni, slobodno možeš... Sirena. Šta? Sirena. Šta je? Sirena! Šta je sirene? Mislila sam sirenu kao sirena. Ajde dalje. Mladež. Marković. Mladež. Ključ. Mladež. Balaviš. Jel balaviš? Ne, mladež. Plaviš. Mladež. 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 Aj sad ti ne mogu više, stvarno probušim još, stvarno ne mogu. Ajde. Ajde, stani tamo. Sad će da vidiš ti. Drži telefon. Dobro. Joga. Kora. Joga. Joga. Jora. Joga. Pa šta da čuješ? Joga. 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 Noga. Joga. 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 Tomahawk. Tomahawk. Topka. Topka. Tomahawk. Topka. Tomahawk. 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 Tomakave. Tomahawk. Tomahawk. Tomakave. Tomahawk. Ko je to? Ko je? Misliš šta je? Tomahawk. Kišobran. Stomak. Kišobran. Stopalo. Kišobran. Stopalo. Kišobran. Stopa. Ma ko je stopalo bre? Kišobran. Stopa. Kišobran. Soba. Kišobra. Kišobran. A, sad čuješ. Kišobran je bila. Nisam te ni čula. Dobro. SMS. SMS. Seme. SMS. Semenica. SMS. Kesa. SMS. SMS. Odno. Klima uređaj. Klima uređaj. Mokraća. Mokraća. Klima uređaj. Klima uređaj. Klima uređaj. Ograda. Klima uređaj. Klima uređaj. Klima uređaj.
Nije mokraća. Dobro, gotovo je. A? Nemoj, zajedno, klimu uređaj. I ljudi, to bi bilo sve za ovaj video. Ako vam se video svidovao, znači ga lajkujte, šerujte ako ste u mogućnosti i subscribeujte se na moj kanal. Zapratite me na Instagram, to će vam sve biti u deskripciji. Također se subscribeujte na Nemanjin kanal, zapratite ga na Instagram. I pomognite mu da stignu do 2K jer mu je 12. februara rođendan. Da. Bam, da stignemo do 2000 subscribera do mog rođendana. Idemo svi subscribe. Da. Tako da, mi se vidimo nekom na reklipovata, da pozdrav!